Kaže, moto trening. Trening bezbedne vožnje. Smislili bre foru da nam uzimaju pare. Sad će on i mene da nauči kako ću ja da vozim. Šta da me nauči? Kad sve znam. Su me u toj autoškoli naučili sve što treba da me nauče. E pa da li je stvarno tako? Da li taj mototrening ima nekog smisla i da li vredi? Danas idemo na jedan mototrening da vidimo o čemu se radi i šta se tu uči. Idemo.